Domaćine, srećna ti čaša ova. Pomozi, Bože gospode, između dve gospođe, belošljivu i mađarku i otac i majku. Ko te peko milione steko, ko te pio, živ i zdrav bio. Prva za pomozi Bože, druga za dobrog druga, treća za sreću, da sretne i pomogne, stigne i podigne. Da smo živi i zdravi i da su nam putevi pravi, živeli.